Pogledamo klip, ljudi. Novi video. Danas ljudi ka GG. Dobar. Spremio sendvič. Oproga, kako je lep auto, brate. Baš lep auto. E, više, ovo nikada ne radim. Ja kada operem auto, ja ga nikada ne brišem s ovom krpom. Samo ga operem i to je to. Usisao ga. Prvo izbaci sad ovu bubu. Od 0 do 100. Prvo Mercedesom njegovim, a ja sa Bengalom. Tako da idemo prvo da se provoza malo. A možda i drift? Alo, ne, ovaj ljudi nula drifta. Dobro. Vi kako drži volan. Doktor. Krećemo ljudi moji. Pedeset na sat. Maksimum 60, realno. Kako dobro ovo izgleda na BMW-u kada se ovako raširi preko celog ovog ekrana. Kako drži ovako volan. Što ga uvjeti s ovom drugom rukom ako će ovako da drži? Nije to baš sigurno. Malo me zab... Gle, opet. Krivini malo zabaci, ali... Dobro, malo ga je provozao ovdje po krivinama. To je gas, to je gas. Opa. Da, nekoliko da mu drifta, ja. Dobro, ako krenem da te baca bolje da se okreneš, onda ga probaš da ga vataš. Gde znaš? Kako možeš da se okrenem? Da se prevrnem? Dobro, dobro. Ujebate, zvud. Pa znam nego, opet. Ekstra. Ujebate, ala znaš. Ček da probijam. Ali, ala znaš. Ekstra. Ujebote, ala znaš. Shifteri su sa strane, da, pošto on vozio manuelno. Ček da probi, ja znaš da nikad nisam zadnju uču sad stavljao na njega. Sve vreme ga vozim 4x4. Drži ga tako jer ima ono zamijenjat brzine na volanu. Koliko godina imate vas dvojica što pišete to? GG. Ovdje je put loš malo. E pa ovako, što ga ovako ne drži onda? Pa nek menja. A neka mi ovdje... Pa neće menja, druže! Ovako i ovako. Ljudi, ništa, znači idemo da vidimo... Opa! Utrka! Čiji auto je brži, šta misliš? Šta mislite, čiji auto je brži, ljudi? Ja mislim da je BMW brži. Pobeđe, ti imaš 150 konja više, tako da... Kako je ti tvoj 400? 370. Znači, ljudi, 370 konja... 370, zadnja vuča versus... S 510. 510, 4x4. E jebi ga sad. BMW vs Mercedes da vidimo koji je brži. Ajmo. Znači ovdje ćemo da ga raspadimo. Ovdje ćeš ti vući, hoćeš ga s 4x4 zadnje. Bolje zadnje vuče sad da vozim malo, da se zjebam. Čemu? Ništa, ajde sad ćemo da imamo. Au ljudi, znači prvi put. Ajde, zanima me trka, zanima me trka. Inače, što je najjače, stvarno je Goldi malo naučio da drifte, sad ćete da vidite. Ajde Goldi! Da Goldi. Dobro. Od sedi driftovanje, od 1 do 10. Dobar je. A ti nisi ni snimao. Jesam snimao. Jesi snimio drift? Snimio, sad još jednom, ajde. A moraš malo jači gas. Ja fino bilo, a? Pa, mora jači gas. A hoćeš da ja udarim felu za tvoj klip? Dolazi nam Michelle da naučimo. Možda da ja naučim, Goldi zna već. Ajmo sad! Gde Goldi? Pa gde mu je? Gde mu je 43 znak? Jel je to skino znak iz kompleksa kao, znaš, da ljudi pomisle da je 63-ka? Ovo mi je glupo, brate. Bolje da skine onda i ovo AMG, da nema ništa nazad, nego da mu fali ovdje znak. What the fuck?
I nema sa strane znakove, i sa strane znakove su mu skinuli, ono biturbo. Od najboljih, ajmo ga, ali ili on nema, on mora da ima biturbo, ono. Zar ne? Jesam ja lud? Mercedes Benz C43 Coupe 2017. Ajde. Slike. Ima, viš? Ukrali su mu znakove, jebote. Ove što ti je, što mu je radio foliju, možda je slomio. Da, slomio mu je znakove 100% kada se skidala folija ili kada se stavljala. I zato nije stavlja te znakove. Dobro, to ume često da se dešava. Ode. Dobro. Dobar, brate, realno. Bolje prvi put. Dobar. Da ja sa GLC-om ovako zadrifterom duže, prevrnuo bi se ovde, ja mislim, na krov. Možeš igrati igrice posle. Nije loš. Ja sam bolje. Meni je pogon 75% zadnji kad isključim, jel tebi skroz zadnji, jel? Ne znam, ja mislim da isto, nemam pojma. Neću. Ljudi, to je to dosta driftovanje. Idemo sad na trku. I ljudi, treći drift da probamo, nadam se da... Molim. Ali zadrifto, od polja se nije videlo, ljudi, baš je bilo zajebano, iskreno. Dobro sam parkirao. Ajmo da vidimo. Dobar auto, brati. M4, boleština. Sviđa mi se ovaj interijer, meni je lepo. Nije ga se obacio uopšte. Ček, šta radi? Aha. Jel bilo dobro? Pa ništa se nije desilo. Jel bilo dobro? Ne. Što? Mora da sačeka da ovaj prođe. E, ajmo. Ovo je posljednje bilo dobro. Bilo je okej. Okay. Ajde! Dobar! Okej. Okay. Trka! Golden i to loš start. Ovo se ne računa. Zašto je zakočio lik? Mada! I ljudi moji, gotova trka sa Goldenom, videli ste, znači ko je dobio. Olga je zadimio, burazer. Ko je dobio? Gledaj ovo. Ovo je Kencić, najluđi lik. Ljudi, znači videli ste kako je brat Simi driftao, znam da dobar. Svi hater, ali... Šta mislite ljudi, da se ja trkam sa Bakinim Lambom? Ili Brabusom? Šta mislite, ko dobija? Moj Mercedes ili Brabus? Jebi ga, nov sam u tome, nikad nisam prije toga nešto driftovao. Kuo sam, nije mogao da se drifta, E-klasa, s njom sam nešto kao malo driftovao. Jer je bila zadnja vuča, ono bilo je dobro, ali... Iskreno, budem, nisam nešto nikad ni imao želje da driftujem, ali sad... Teško pitanje. Pa Brabus. Ja mislim da je moj brži. Moje brže od Brabusa 100%. Ali M8-ica ili moj Mercedes, zavis poređenje. Ili Lambo i moj Mercedes. Jebi ga, kad sam uzeo ovaj, moramo. Najče. Mora se drifta malo, tako da. Odrobi me, brate. Ljudi, ja sad ne vidim sebe. Otišli smo svoje. Druže, 800 konja, 800 konja i 10 tona. Ono ima auto, buraz, ti lud. Ja ljudi, pošto sam mnogo gladan... Raznao bi Brabuse 1 na 1, 100%. Idem do... Odro bi Brabusa, buraz. ...Mac Drive-a, da uzem nešto, da jedem za ručak, da vidimo... Prate, kako nema na primjer u Macu supa neka, tu je bilo dobro, supa sa nagicima. To treba da ubace, brate. Jer treba mi za ručak, znači nešto ono kuvano. A nema u Macu sve ono suvo, brate. I u tunelu malo da vidite kako. Čujete sad u tunelu malo? Kako zvuk? Pa nema zvuk. Pa juuu! Al ne puca uopšte.
Kruzila lagano, kruzila lagano. Vidi, vidi. Pored bembare. Evo nas ljudi. Nema zvuka, ali možda mu radi da se čuje bolesno. Samo je greota da radi bilo šta zbog garancije. Stigli smo u Mek. Dobro, sad ide da se jede. Okej, ovaj deo klipa je bio zanimljiv iskreno. Sad će opet da se jede malo u klipu. Huge stuff. Šta je ovo? To možda i najbolja stvar, brate. Ova krpa, fiber grupa, kako se zove već. Znači, pogledajte kolika je. I to ono, kad operem auto, osušimo s njom. I predložen mu je burazer. Što radi tamo, kaže, za gume spray. Tako da ćemo i našpricati malo to. Respekt, vodi računa o auto. Svaka čast. Tako i treba. A neko je ja, brate. Šans, ja isto vodim računom mom auto, ali kad ga operem nikada ga ne brišem, nego ostavim tako samo vodu i ponem kurcu. Policija! Hapapantakantaka! Mislim da će biti bolje ovako da spavim. Clip farming? Super! MKD, gamer, hvala na subscribe-u. Nego što... Ma makar... Kako uspio da se ugura ovde, brate, ma da kontam da... Ma nema mesta za noge, nema šanse. Bebe. Dobro, znači ja bi sigurno još spavao, malo me zezo u sredini. Ljubi vas brat. No! I rekao tu frizu. Spavao, malo me zezo u sredini. Ovaj nagib. Malo se suku. Klip, vibe, dobro, dobro video, dobro video. Ajmo ljudi da kockamo, najjače. Idemo da kockamo.